kolegama, građanima Kosovske Mitrovice. Pre svega, ovde sam prvenstveno kao rođena Mitrovčanka i neko ko voli ovaj grad. Zna da je ovde tišina zaglušujuća već 20 godina. Ne znam kako da očekujem da ovde bude više ljudi. Iznenadim se svaki put prijetno kada vidim da ovde ima dosta ljudi, ali i jedna osoba je dovoljna i petoro, tako da svaki glas koji ovde stane za osnovna osoba dovoljna je da se pošalje poruka da Kosovska Mitrovica ne ćuti i da je uz svoje građane širom Srbije. Šta svojim kolegama slično? Da skupe hrabrost, da shvate gde žive i da shvate da nisu sami.